Hajde u ovom tutorialu da pogledamo nekoliko funkcija s kojima lakše radimo sa nizovima. Za početak napravit ćemo jedan niz. Dodat ćemo nekoliko elemenata. Sada možemo i na ovaj drugi način da deklarišemo niz. Na primjer, pa koristite koji vam se sviđa. Sada krećemo sa prvom funkcijom array push. Ona nam jednostavno služi da dodamo jedan element u niz. I nek bude 143. Sada kad to dumpujemo, ovdje smo zaboravili naravno našu varijablu. I dobit ćemo ovaj broj na posljednjem mjestu u nizu. Sada prelazimo na funkciju array pop, koja služi da praktično izbaci posljednji element iz niza. I možemo nju smatramo da je u stvari suprotna ovoj funkciji array push, tako da 143 posle korišćenja ove funkcije array pop nije više u nizu. Sada sljedeća funkcija je array shift, koja je slična na neki način funkciji array pop, samo pomoću nje izbacujemo prvi element iz niza. Njena sušta suprotnost je funkcija array unshift i ona je veoma zgodna kada hoćemo da dodamo neki element, ali na početak našeg niza. I sad kad ubacimo ovaj broj 777, on će se pojaviti u nizu, imaće nulti indeks, to jest bit će na početku. Sad ove sve funkcije nije potrebno da bi se izvršili da snimimo neku novu varijablu. Sad dolazimo do funkcije array merge, koja praktično spaja dva niza. Hajde napravimo još jedan novi niz i dodat ćemo neke vrednosti 6, 43, 14. Hajde još jedan put 56. I sad moramo da napravimo novu varijablu. I sad ćemo pozvati ovu funkciju array merge. Prosleđujemo prvi niz. Drugi niz. Moramo da dumpujemo ovu našu novu varijablu. I kad smo ovo istampali, dobili smo
praktičnu uniju dva niza. Sada možemo koristiti funkciju array intersect kako bi dobili presek između dva niza. I sada bi trebali da dobijemo brojeve 56 i 14, znači brojeve koje se ponavljaju u oba niza. Tako je. I za kraj sada pogledamo samo šta je funkcija array_diff. Ajde, prvo vidimo šta ćemo da dobijemo. 7, 13, 45. Sada ova funkcija array_diff praktično kaže ajde vrati nam ono što razliku između prvog i drugog niza, to jest sve ono što nema u prvom nizu. I to su ove brojevi koje vidimo na ekranu, znači nalaze se ne nalaze se u drugom nizu. Eto, to bi bilo to kada je u pitanju ovaj kratak tutorial.